perfektni uslovi za igru, pre svega u Kruševcu, i mislim da će biti jako dobra utakmica, kao što ste rekli, imaju jako dobru odbranu, ali eto i mi igramo jako dobro u proleća, tako da nadam se da se vraćamo kući sa tri bora. Čestitke na ulasku, svakako, to je stvarno jedan uspeh i oni su to vrlo lako odradili, tako da sve čestitke na tome.